U subotu 17. maja održana je do sada najmasovnija kulturna manifestacija Noć muzeja. Na preko 150 lokacija u celoj Srbiji posetioci su mogli da vide veliki broj zanimljivih izložbi iz svih segmenata društva. U Beogradu Noć muzeja bila je prisutna na preko 60 lokacija, a ekipa naše emisije posetila je nekoliko njih i to pre svega one koje su imale nekakvu vezu sa informaciono-komunikacionim tehnologijama. Tako je na prostoru Studentskog trga organizovana izložba pod imenom I otpad kao inspiracija. Posetioci su mogli da vide kako je sve moguće iskoristiti stare računare i njihove komponente koji predstavljaju opasan otpad. Mi na fakultetu imamo već godinu dana studentsku organizaciju, ekološku, Ekofon, i imali smo neku ideju, pošto imamo tu dosta informatičara, da pokažemo kako nešto što oni koriste za stvaranje softvera, programa i tako dalje, i nešto što sve više savremeni svet koristi, a to je IT oprema i elektronsko obrazovanje i pismenost, šta se s tim dešava kada to pređe u fazu otpada. E, stoga smo imali ideju da uradimo nešto na temu održive umetnosti, gde ćemo pokazati kako e-otpad može da bude inspiracija. Još jedna zanimljiva izložba bila je u muzeju PTT-a, gde je kompanija Siemens kroz mali istorijat telefonije pokazala svoje aparate. Bili su izloženi najrazličitiji modeli, počevši od telefona sa kraja 19. veka, pa sve do najnovijih gigaset modela sa Bluetooth i VoIP funkcijama. Inače, povodom ove izložbe, Beograd je posetila i visoka delegacija Siemens Home and Office Communication Device, na čelu sa gospodinom Eduardom Schmidhoferom. Mi smo bili pioniri telekomunikacija, prva kompanija koja je proizvela telefonski aparat, stari žičani telefon. To su bila vremena kada je razvoj tekao mirno i polako. Danas, kao i u budućnosti, razvoj teče mnogo brže nego ranije, ali mi smo spremni i trudimo se da održimo korak i da uvek otkrijemo koje su želje korisnika. Pošto se promene dešavaju izuzetno brzo, mi moramo da budemo korak ispred po pitanju tehnologije, dizajna, da jednostavno budemo u centru komunikacija.